možda da kažeš nešto o jučerašnjoj utakmici, to je dosta dobro izgledalo, mada pretpostavljam da Islam nije neka tolika referenca da... Prvo, ovo za jučerašnju utakmicu dosta dobro izgledalo, ali kao što je trener Dave rekao, ima još par stvari koji treba da se finaliziraju. Sad, to je malo problem, jer ovaj tim je sastavljen pre 2 nedelje, faktički pre 2 dana kompletan, totalno. Znamo svi dobro da pravi timovi igraju godinama zajedno da bi funkcionisali 100% kako treba. Tako da, ja se iskreno nadam da ćemo, sad, jedino je malo problem, što, mislim, problem, ima svoje manije, ima i prednosti, što ta prva utakmica protiv Estonije, možda nećemo imati vremena da se, što se tiče utakmice, uigramo, ali mislim da moramo da brzo reagujemo da bi što pre ušli u taj kolos, što se kaže. Sad... Ste uspeli da upoznate Slonce? Pa gledali smo par puta, mislim, to nam je jedina šansa, do sad nismo igrali protiv njih. Znači, gledali smo ih preko kaseta, to je CD-ova prošle sezone, znači oni su igrali diviziju 1, ispali su odatle od Hrvata. Estonci, znači, ruska država koja njihova igra je zasnivana na toj ruskoj taktici, nema tu šta puno, znači protivnik kvalitetan, maksimalno treba ući u taj meč i mislim da male nijanse mogu da odlučuju.